Istina da imamo bebu, pogledajte. Dete. Imat ćemo dete? Da, hlada. Sad imamo i klik dete. Imat ćemo bijebu. Čovjek nas je zvao, ispred zgrade s Kjerom, ispred zgrade s Kjerom, ispred zgrade, oh my god! Mislim, ne dobit ćemo, ja sam pričam dobit ćemo, kupili smo Kjera. Kupili smo hranu, evo hrana. Ovdje imamo privremeni krevet, zato što nemam onaj, još nam nije stigao onaj njegov pravi krevet. To je privremeni, tu je bio i Lazo, stavit ćemo pelenu na to. Jako se ćemo excited, oh my god! Imat ćemo Kjera u stanu. Kjer će se zvati Hlad, zašto je crn. Hlad isto, kad ste u hladu, hlad je crn, ako taman hlad, on će biti hlad, ali neće biti debeli hlad, neće biti mršavi hlad. Znači sve sam naučila njemu, znam koju hranu jede, koliko. Oh my god, znači ne mogu da verujem. Njena! Ao ljudi, koja je blejica, pogledajte, imam je drugara. Ćao! Ćao malac, sladak, kako je sladak, kako uživo u vesu, ako raširi uši, leti, a je gost će da poludi, će gost. Oh my god, moram se smijem, nije mi dobro. Znači ja ne mogu da izdržim, ja idem u hodnik da ga čekam. Znate koliko meni srce lupa, ljudi. Ti znaš šta se dešava? A, jel znaš šta se dešava? Ti si neki sladak. Oh my god. Ruke mi se tresu. Oh my god. Evo ga. Nisi ga ni vidjela. Pa kako hoćeš moš uvjeti? Gulat je što? Srće, vidi kako će srće. Vidi ga. Vidi ga što maša lijevo. Vidi moj Kjer. Vidi kako te voli ona. Vidi moj Kjer. Vidi moj glas. O kakvi si lijep. Ti sviđa ovaj stan? Mi ćao mali hladu. O kakvi si. O ne možda hoda po mi. Ćao hladu. I ti si jedan dobar hlad. Ćao hladu. Ja kako si mali. Kaki si mali, dobar, da zdravo lijepi. O bubo jedno, o zdravo. Ti ćeš biti moj Kjer, ba da. Moni moj, neće niko više da te mazi. O je bubo mala. Kako je mali, bro? Naš je mali. O kaki si lijep, vidi liježe me. Kako, znaš kako se šokirao? Bio sam skinjen kad si ga ti kutila od jama maša lijepom sad vijek. Znamo, znaj da je moj. On je moj Kjer. Ćao hladu, idemo mali hlad. Zdravo lijepi. Ćao lijepi. Šta je to? Šta ti biti youtuber?
će biti hlad youtuber? Mitja. Moj tati će biti najbolji. Mitja što je sreća. Mitja će biti najbolji. O kaj ti si sad? Oj joj! A uvo, uvo, uvo. I vidi kako majte lijepo. Aj zdravo hladu. Tiđi hlad, pa tiđi hlad. A, zašto mi grižu, ližu ovo? Hladu. Samo mi zbunje. Hladu, tiđi hladu. Pa se sakriju, vidite. Sakriju se ko moje miške. Hlad, dođi hlad, dođi. Hlad. Gdje mali? Pa ti je lijepo, boba. I zdravo. Hlad, vidi ti, opa. Ne, ne. Hlad, ne poči ko je da se zavlaču, da? Uko neka mačka, brati. Oje, boba moja, pa mene maz. Voli. Znači, vi dok niste došli, ja sam preživjela 3 srčana udara, brati. Ozbiljno? Ja sam, nisam mogla dišu, bukvalno ću, jedan trenutku sam mislila da sve na svijestu. Moram da sednem, baš ne mogu. Što tebe toliko voli i liže i mazite? Mene voli. Dođi kod mene. Oni samo moji. Evo, ja imam povodac, idemo šetam napolje, ajde dođi kod mene. Ti si mali hlado. Oh my god, bukvalno znači ono lepše što sam očekivao. Znači izgleda kao neki goblin mali. Ila? Ti izgledaš my precious. Ti si my precious? Ti si jedna boba. Ti si jedan mali kjer. Ti si jedan mali kjer. Dobar. Vi kako me voli. Vidim da. Ćao smradi. Ćao mali smradi. On je toliko lep, brat. Ti si mali štrkljivi smrad. Buha moj krvi. Ti si mali štrkljivi smrad. On je krvi, tu vrati pogledaj. Ovo je inače narukvica. Ovo kao kad reper stavi veliki kajlan, ček. Jogljiv. Kao šao mi zna. Iđe mi se tvoja kajla. Čalipi. Ti si snajdak. I dok šeta sve imaš. Pije za ovoga za hrnčka. I za ovom normalno. Upoži me. Ovo će se skine, vidiš? Bilo je par komentara, Goca se malo gojela na bacila koji je u kilo, ali to možda. Istina da imamo bebu, pogledajte. To je naša beba. Malo je ružna. Malo je ružna i ne znam ko je taja, pošto je crni. To si ti. Nisam ja taja, iz crni, priznajem ga. Iz beba. Nekak ješ mali beba. Ajde bebo. Opa. Ajde izlazi. Kako je to? Opa. Hlad, daj mi čarapu. Ne. Ne, da. To je njegova čarapa. Eee, to je pravi čarapa gang, gledaj ga. Dobrodošao gang, tako je bre. Bravo legendu, bravo, ne daj. Ćošak čarapa gang, tako je bre. Čarape su život. Nemamo baš španje na dvorište, ti sad voliš čarape ili ih mrziš? Ovo nije dobro počelo. Ne znam gdje je živeo prije, ali malo je bilo tamo, nogice su bile skroz govnjive. Ja sam ga uribao sa milijen, gledajte koliko maramica sam potrošio da ga nisam uribao. Bukvalno, ovo je bila prazna kesa. Toliko sam maramica potrošio, ali sam mu očistio ispod svakog nokta. Sad je lijepo čist. Ne ovo. Dobar ki je, nema što dobar, stvarno voli čarape, to je. To treba se nagradi. Neki kažu si ići koliko ti imaš čarapa. Aj, imam ja uvijek dovoljno čarapa. Ja imam ja nekoliko čarapa, da dam, džugcu malo sigira. Evo ti čarap. Evo ti čarap, gledaš ti sretan, gledaš ti sretan. A gledaj čarapa, gledaj čarapa. Ajde jedi čarap, nemoj mene jesti, molim te, nemoj više, nemoj. On ima svoj ćošak i svoje čarape. Uzem je ljubičasti par, i sad on ide u svoj ćošak. Otkud ti sad ide, je to tvoj ćošak, to je moj ćošak. Oj, oj, ništa si mi čarape. Prvi dan treće, učimo pogrešne stvari. Ljudi, mislim da imam ozbiljan problem. Prošla je pola sata i... Gledajte ovo. Sve čarape zaplinio. Šta imaš da kažeš svoju odbranu? Ideš ispod kreveta, ne ljutio si se. Molim te, nemoj više da uzimaš čarape, ovo su mi posljednje čarape. Ti imiš da si jači od mene. Ti si neki opasni. Ti si neki opasni, a nemaj zguna, a boli, a si jak, a! Vidi ga, vidi ga, vidi da si pametni, a? Opa. O, šta?
Ej, nemoj, to mi jedni kačke. To mi jedni kačke koji mi staje na glavu. Nemoj biti takav. Ovo voli izazov malo. Vole da se tučeš neki koji ima 103 kg. Da. Nekom! Vam, dođi vam. Tu si igramo. Bravo. Pa ja ti nisam ništa loše uradila. Zašto mene? On te iznervirao. Ej, Paris ti nije ništa uradio. Paris nije kriv, lim Paris ovo. Dobro, šlugirao se, potres mozga. Brate, nije Petrova Radin kriv. Lipe čuva rađen u ovom. Što je njegov? Niti FIFA kriva. Ej, niti FIFA ništa skriva, pes je kriv. Alo, ostavi mi ušteđevina. Alo bre, ej, ej, to je moja ušteđevina. Preturaš po tuđim džepovima, sramota. Dobre, smirio se. Placaj brzo da pobegnemo dok još možemo. Ajde. Usti mi da gledam TikTok. Prekini da mi diraš telefon. Prekini da mi listaš TikTokove u pogrešnom smeru. Bukvalno mali demon kojeg smo doveli u stan. Uzmi na TikToku. What talent the creator is kod tija. To je copyright, šta si radio? Gasi. Gasi. Copyright odlično video. Kuša da ugasi, ne znam kako. Drama. Sada sledi jedan ključan trenutak. Kada PewDiePie treba da izađe iz kaveza i šta će se desiti. Što bi Triki rekao, pauzirajte video i napišite u komentarima šta mislite da će se desiti. Ali ozbiljno sam. Jesi pauzirao? E, hvala ti. Goce, jesi ti pauzirao video? Pauzirao sam. E, pauzirao sam. Ljudi, jesi happy danas, kako si raspoložen danas? Gledao njega, gledao njega. Ti si neki lovački pas, mislim, znamo se lovački pas, ali... To je naš PewDie, može bi fin, važi? Polako. Polako. Niti to Petrova radija. Ajde, vidite da te budete drugari. Vidi PewDie, pa ko će se druži. Evo će i on, vidi. Aha. Nema ljubav na prvi pogled. Nema će PewDie. Aha, prvi put laje. Wow. Prvi put zalaje PewDie, pa ja ba pobegu. A ja se samo boji u stvari. Ti si neka mala sisica, ti laje, šta se bojiš? Znaš dok se boji? Tako je PewDiePie, izdominiraj ga. Nema, zna se ko je tu bio glavni. Zna se ko je tu iz duže vremena. Iz njega pasa. PewDiePie boli ovo njuška svoje. To je tvoj drugar. Njušija. To je tvoj najbolj drugar. Polako, polako, polako. Ma PewDie je isti, vrate, znači njega boli ovo. On zna šta živi život. E, debeli.